Braccio style! Oh, ah. Ого! Добро јутро, добри мои гледаоци! Јо! Добро јутро, ради народе Србије! А сам гадан кук... Не мора да се погледам, већ знам, брате. Оф, уватио магнезиум, јебате. Чеки, сруши ме, брате, у пичку материну. О, брате, стани, стани секунду. Јебате, уватио ме магнезиум, па се срушио. Ali ne veze. Dobrodošli i bolje vas našli u moj novi i prvi video na YouTube kanalu. Mua. Mua. Da vas ljubim od srca. Od srca od srca. E, zašto sam ja ustao jedan ujutro? Jedan popodne. Evo ovdje da vidite, jedan popodne. E pa, dobro pitanje. Ustao sam zato što smrdim, ne idem na faks, nemam obaveze, ne idem na posao. I onda sam, igrao sam LOL do 5 ujutro, na sebe usta i LOL i kompis, neću više igram, lažna ječe. Ali, danas, znači, prema što budem krenuo sa mojim videom, da bacim jednu recenziju. Znači, danas idem u teretanu, idem da se šišam, hvala Bogu da skinem moji ćume, skupio sam 700 dinara, nedelju dana sam iskupljao, nebitno, kako se zove... Tako da, ljudi, bit će zanimljiv dan i mi da upoznate dedu Silnog i babu Silnog, znači najjače matorce u cijelom gradu. Tako da, ljudi, pre nego što krenemo na jedan morning routine, samo da vam kažem, ajde ljudi, ovo je ljudi, ovo je fudbal pre svega, uživajte. Dobro jutro, moji ukućani, bako. Aha. Deko dođe, ovo je moj prvi YouTube video, samo pozdravim moje gledalce, reci neku mudroliju. Ne volimo kerove, ne volimo policiju, ali volimo kerove. Zašto ne bi volio? Ma samo reci da, tako je. Idem ja do WC-a. Nije. Dobro. Daj mi ovamo. Ne mogu, pa ne moram da... Šta će, snimeš kako sereš? Neću, ne, ali majke mi ne mogu. Ne mogu! Evo čak i baka da dođe u moj YouTube. I da vidite šta ja doručkujem ujutru. Ajmo! Tako da sad idemo da jedemo. Govna. Ne, hranu. Deku, upoznaj moje ljude. Ovo je za moj prvi YouTube klip. Aha. Reci onako neku tvoju mudroliju, onu tvoju, razumeš? Emte, temte je bemte. Bravo, svaka čast. Jako poučno. A što ja ne mogu da jedem sad? Zato što će za sat jedan da bude gotovo ručak. A šta jedemo, pasulj? Ne. Šta je ovo? To je sočivo. Šta jedemo? Ljeskavice i sočivo. Kako je to gadno, čoveče. Gadno? Šalim se, bre, šalim se. Nemo da jedemo. Šalim se, ješću, bre, što... I glanca kuvuka, daj nešto da jedem, da prozalogajim, da ne umrem od gladi, baš toliko. Da prezalogajiš? Da. Viš koliko sam jak. Ja bi se uplašao kad bi ti ovako došao na ulici i rekao... Ja? Da. Ne, šalim se.
Nemoj, nemoj taj atak. I moram da snimim doručak, šta jedem, znači... A ne, to snimim, da ti izrao. Znači, pošto sam ustao jedan, doručkuju se kafa i tost koji je ostao s njihovog doručka. Kada ste doručkovali? A što te boli uvo kad sam gledao? Dobro, stani. Znači, sada da upoznate baku Silnu, znači baku Silnu, bako, molim te, upozni moje gledalce. Reci nekom mudroliju, ovo je prvi video, ikad na YouTube-u. Je li uključen internet? Nije, ali reci nekom mudroliju. Reci nešto pametno. Goni mi se, ide internet uključi, nemam internet. Dobro, izvini. Ne volimo policiju, ali volimo kerove, tako je. Koliki čovek jede tost i kafu? Ali moji mišići ne mogu ovo da podrže, meni treba neko mesište, neka jaja, neki protein, razumiš? Da nahrani ovu mišićnu masu. Gledaj koliko sam jaka, bre. Šta misliš da nisam? Znaš ti da ja dižem 50 kila iz benča? Da pideš kod lekara da pokonjaju. Hvala što me vređaš. Bo, kako ti to radiš, mekirski. Če, ovo moram da snimim, taj pokret rukom. Svaka će vas neko. Iskus. Ljeskavice. Iskusno. E, meni je baka rekla da me ne voli. Ja me ne voliš? Ne. Hvala puno. Ideš mi na živac. Tako je. E pa dobro moji ljudi. Ćao. Ćao brate moji, ćao brate moji. E pa dragi moji gledalci, krenuli smo, znači idemo na šišanje da skinemo ovu grivu s glave. Outfit je dobar. Čekaj da se da vidite. Pravi fudbalski. Ćao. Pa kao brate, transfer blama, ali nema veze, brate, znači, idem sad da bacim ja, jebote, promašio sam ulicu, a sam retardiran. Idem da bacim jedan šiš, ali je hladno, u materinu. Ja izaš u majici kratkih rukava i u papučama, brate. A boli me pička nešto, brate. Jebote, zaboravio sam da operem zube. Ima da smrdim ljudima u busu, brate. A boli me kurac. A, tako da, ljudi, idem da bacim šiš, a ja vam snimam rezultate. Ne! Stigao sam u autobus. Uf. Je teško je trčati u papučama, jebote. O, Bože. Ljudi, dok idem ka frizeru, provalio sam jednu stvar. Ja uvek kad se napijem, pravim sranja, brate. I to ne sranja, ono, da se majmunišem. Nego baš mu je kevu, ono, skačem, brate, u pesak, mislim da je voda. Ili, na primjer, brate, sedem invalidu u kolica, brate, i onda nas njegova žena vozi kroz guču. Bože me, sačuvaj, sakloni, šta ja radim, brate? Ili, na primjer, pišam s krova po ljude, ili pišam sebi usta. Ali dobro, to, taj snimak ne smijem da vam pokažem. Ali, brate, znači, poenta cijela ove priče, od danas prestajem da pravim sranje. Svaki put kad se napijem, samo zovem Kevu, halo mama, dođi po mene, pa nek mi ona jebamo. Ošalim se, bre, sere, najjače, bre. Mislim, da prestajem da pijem, to neću, zato što to sam rekao više puta, ali nikad nisam uspio. Svaki put popustim, kaže, ajde da nazdravimo. Pa kako da ne nazdravim, druže, kad mi sipa, brate, ovoliko, kad mi sipa viski, brate. Ne mogu. Tako da, ljudi, prestajem da pravim sranja, najjače. Ali, ljudi, prilazim tako frizeru i, snijam vam, kad budem se ušišao, da im davit ću da budem lep. Ovo je kao pre i onda kao posle. Vidimo se, čao. Sad ću te, brad, znaš da je svaka riba moja, brad? Svaka riba je moja, brad. Anjum blad ostavi što si ima, brad. Anjum blad? Brate, druže, brez mubije na keca, brad. I onu Emu Radujku. Dođi Ema, ti pokažu šta je futbol, brad. Jel' tako, brad, moj? A, brate, ovo je jedna futbolska frizurica, brad. Šmekjerska. Ajde, vidimo se, ljudi, čao. Ođe dugo si još kao na body kameru, onako. Če, ja pitam moju braću. Braćo, šta je ovo? Ovo je ovo! Aj, ovo je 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 ov
kad bi mi došla Ema Radujko, znaš da bi je kičmu bije, pa samo bi je znaš šta bi joj radio. Ajde, vidimo se, braće, uživajte, ćao. Ćao, vidimo se, ljudi, ovo je prvi YouTube klip, da znate, samo ima da izađete na YouTube-u, brate. Vidimo se, ljudi, ćao. Znači, a znate šta je fora, brate, što ja sjebavam se zbog ovih uglova kamere, nisam navikao da snimam, brate, sa zadnjom kamerom, ali ne znam da li možeš sa prednjom, brate. Sad ću pretrčati, valjda ništa neće da me ubije. Jebate mu dete, da mu... Uj! Tako da, ljudi, idem ja sad Gajbi da pokažem babi Silnoj i dedi Silnom kako je moja frizura, valjda će da im se svidi, ako ne, boli me kurac. Ali, ove, ljudi, uživajte, vidimo se. Da mi oceniš frizuru, da mi oceniš frizuru od 1 do 10. Jedan. Kako je? Jedan. Što? Jedan. Što jedan? Nemoj da mi vičeš na uvo. Izvini. Srce moje, izvini, stvarno. Ali što jedan, bre? Što kako šuri, kako sam lep. Ja sam lep. Dora, neću te smaram, izvini, izvini, neću ti cakim. Srce moje, ajde, peri su dugo, neću te smaram. Ču, moram pitan dedu sad. Deda, kako mi je frizura? Taj frizer što te je šiša. Dobro. Kad bi streljali ljudi frizere. Dobro. On bi nevin poginuo. Što ti to loše pričaš o mom frizeru? To je kako šuri frizura. Eto, ošurio te. Šuri frizura, bre, šta hoćete? Ošurio te. Posere mu se na posao. Nije, bre, dobro me šiša šmekirski, svaka devojka je moja. Tek Ema Radujko. Tvoja devojka je slatka zato što si lep na dedu, a ne zato... Jeste, si čula ovako? Kaže, svaka devojka moja je sam lep na dedu. On to kaže, on to hoće kaže da je on lep. A on nije lep. A lep je korosa u podne. Korosa u podne, eto čuo si šta ti žena kaže. Bio sam jeviga. Bio si lep, ba i sad si lep, sad si lep i deda. A šta kad ga jure one Ruskinje po moru, kad ga jure? Šta pa kad ga jure one Ruskinje na moru? A? Sam ti smej, moga dedu vrati ima da odvedu u Rusiju, vrati, da bude milioner. Ne ga vode, nek budemo mi malo milioneri, vrati. Ajde ljudi, pozdrav. Bogatu, ma naći ću ja bre bogatu, deko već dodjeviš klip. Da ga nabodeš onako šakom. Nabodi u kameru ovdje. Ovdje nabodi. Kamer. A ne, moraš bolje jedna bodaš, onako baš muški. Ne, a nisi ga udario? Eto. Aj, čao. Tako da, ljudi, došao je taj deo dana, vreme da idemo da istreniramo, znači, da pokidam trening. Droga. Ovaj, znači, sad ću ja da vam snimim šta ja to radim pre nego što odem na trening. Ajmo. Kao što možete vidjeti, ovdje se nalazi pre-workout, firma, ne znam nešto, uzao sam bilo koji najjeftiniji. Ovo me odradi na majmuna, na idiota me urodi, hoću vrati da se iznabodam u glavu. Ovo je kreatin, malo se uštovljo, ima te male grumuljice i ovdje vrati flaša da ja to sve mučkam. Tako da, hajde mi ovo sad da smučkamo, pa ovaj, da, ajde da ga smučkamo. Ćao. Znači ljudi, vreme je da mučkamo drogu. Znači, stavim, prvo ga zveknem jednu mericu ovoga, da me napali, da budem lud kao majmun. Opa, jedna. Onda ide jedna merica ovog kreatina. Ja sam to uradio, ja sam zaboravio retar da snim. I sad idemo da stavim ovde vodu, i onda posle ću da popijemo, i onda sačekam da me odradi na mafiju. I kad me odradi na mafiju, kad osetim ono, da mi pucketa sve, znaš, da me vata ludilo, onda idemo na trening. Tako da, hajde, ja sad te sve vama da snim. Aj, čao. Ima neki problem, a? Treba se vatinja. Sad krećemo da me vata ludilo lako i onda kad me uvati ludilo, kad se napalim, onda idem na trening. Ajde. Polako me vata ludilo, polako ali sigurno.
najluđe stvari koje nisam smeo da kačem na TikTok zato što bi mi šabanje ugasili to, e ovo neće da mi ugase, e ima da kačem sve. A verujte mi, ima dosta stvari. Tako da, ljudi, samo da ga progutam, ljubite dobro ovo sranje. Tako da, ljudi, ako ste uživali, a nadam se da jeste, napišite u komentarima šta hoćete da snimam još, treninge i to, sve ću da snimam. Ma, brati, ovo je tek početak. Ma, a mi se vidimo u sledećem fudbalu. Kvalitetno. Aj, čao. Bam, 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 bam. Kroše, bup, i desni.